Zovem se Uglješa Šetinac, dolazim iz Srbije. Moja knjiga se zove Sasvim skromni darovi. To je knjiga pisana u obliku korespondencije, pisama koje u obliku e-maila razmenjuju dva brata. Oni pokušavaju da govore o bitnim stvarima koje su deo njihovog djetinjstva, sadašnjeg vremena i vremena za koje se nadaju da će doći. Hvala na čestitkama povodom nagrade. Mislim da za mene lično ne mogu još da zamislim kako bi to lično za mene značilo, jer bih ja volao da sačuvam mir i da mogu da stvaram i već živim život nekako disciplinovan spram obaveza koje imam, ali za literaturu da, za knjige da. Verovatno će mogući prevodi učiniti moje knjige dostupnim i čitaocima na drugim jezicima, a to nije mala stvar, to je velika stvar. To nije moj prvi roman. Uvek sam pisao paralelno i dramu i prozu. Iz prostog razloga što drama ne može da apsorbuje sve što želiš da kažeš u obliku tog artificijalnog života koji želiš da izneseš na scenu. Tako da je proza uvek dobrodošla za mnogo tog prvog lica u kojem govorimo i kojem želimo nešto da saopštimo, što znamo da ne bi bilo u redu da se pojavi na sceni, to je skroz drugi medijum. To jeste bila moja namera, roman da bude napisan u dijalogu, jer to su dragoceno prvo lice u obraćanju, tako da kogod od njih dvojice govori, mi imamo utisak da kroz to prvo lice čujemo stvarno ono što je veoma, veoma važno za njega u datom trenutku. Želeo sam da kroz njihov dijalog saznamo dosta o porodici iz koje oni dolaze. I porodica mi se uvijek činila interesantnim, jer porodica je onaj poslednji bastion tog privida slobode u kojem mi imamo neki poseban razlog da budemo požrtvovani i da se bavimo jedni drugima, a to nije uslovljeno ni novcem, ni pritiscima da mi treba da napravimo nešto veliko. U porodici je veoma veliko biti pristojan, biti pribran, biti tu za nekoga, i to je već veliko delo.